obzirom na okolnosti. Mogu li ja upitati nešto vas? Ne možete. U redu. Kemov je rekao, Muhiš, ješ državu koja daje Jovi pušku. Da nisam čuo ovaj razgovor, ja bi bio posumnio da je to tačno, ali ovo je moje riječi i ovo što je ovaj psovo, to sam ja psovo, ja se izvinjavam. U ženskom svijetu izvinjavam, ali i muškarci. Ja sam iz Crne Gore, tako da ne razumijem se u praznike. Nisam isključio telefon i zaista se izvinjavam, to je moja greška, moram to da uradim hitno. Da ja u mikrofon, dakle ne neko drugi nego ja, radim u mikrofon ono što se radi u toaletu. Rečenica koja je upotrebljena na srpsko-hrvatskom, koju je upotrebljio prevodilac, glasi: Jao što sere. Iznenadio sam se da ste ovako fini. Merci beaucoup. Što ćemo kasnije u ovom uvodnom laganju iscrpno elaborirati. Pod paljbom, što ste opisali... Bila sam stalno pod paljbom. Znači, pretrpeli ste... Svašta. Da, prilikom... Jer je na vek bilo da je nekak bilo, pa nam na vek bu, da nam nekak bu. Da li je taj čovjek govorio ovakvim jezikom? Nisam ja sa njim pričala. Sasvim pouzdano reći da je zajednički cilj predstavnika optužbe i odbrane da na jedan legalan način uzmu novac od Ujedinjenih nacija. Smiješna strana Haškog suda, eto i toga ima.